svima. Evo danas igramo Donkey Kong Country Returns. Inače, igrica je koja je napravljena samo za Nintendo Wii. Tako da ću vam ja pokazati kakva je igrica. Inače je nevjerojatno laka za upravljanje, laka old school igrica, ako ste nekad igrali na Nintendo, Super Nintendo ili Nintendo 64, znači ova igrica je bila famous. Ova igrica je bila popularna pre. Ne znam da li... Čekaj, kako bi mogo ja da odaberem neku drugu stazu. Jungle. Evo, nebitno, znači drugi svet ću odabrati. Evo, igramo iz početka. Znači, jako popularna je bila igrica 90-ih. Evo, ovo je remake koji je izašao od 2011. Evo, igramo od prve staze, znači ovako startujete igricu. Da, emulator se zove, preko kog ja igram, zove se Delfin emulator. Delfin kao riba delfin. Ajde, ja neću skupljati ove. Znači, ovo je prva staza, tako da je laka. Znači, ako voli ove platforme, ovo je po meni jedna od boljih avantura koje sam igrao. Ujeo. Dobio sam komentar da mi se jako čuje miš. Evo sad igram preko joysticka, tako da se nadam da se manje čuje. To je zbog kamerice, pošto preko nje snimam zvuk. A bilo koji Razer miš, na svakom Razeru se onaj klik čuje malo jače. Tako da mi je bukvalno miš ispod monitora. Da, ispod monitora, a na monitoru je kamerica, tako da se malo jače čuje. Izvinjavam se zbog toga. Ove žabe sam ceo život. Ceo život sam mrzao ove žabe. E sad, ovdje sam, da, zbog kojih banana. Ma, ne trebaju mi banane, igram da vam prezentujem igricu, a ne da bi napravio svoj... Ne, molim... to je bio život. Ne znam kada... Da, kad sam skupio. Ovo prase je checkpoint. Kad imate ovog drugog, tad je... Kad dva skočite, zadržite skok, tad on leti. Ovo je mali. Tako da imate kao neko malo letenje. Kao što sam rekao, ovo je prva staza, tako da bukvalno imate kao neki tutorial, pokazuje vam šta treba da radite.
A inače je mnogo interesantnija kada ste možda na trećem, četvrtom nekom svetu. Ovo je kao neki bonus. Opa. Znači ovaj balon, to vam je srce. Ja sam debil upalio moj save, a ne new game, tako da se izvinjavam. Pa možda vidite da imam 40 života. Ali u svakom slučaju provalio sam da sam upalio save, pa sam se vratio na prvu stazu, da biste vidjeli bukvalno da bude prvi utisak. Ovo čučnete, znači dole, i kao dunete i... neću da idem tamo. Evo, skupili smo reč Kong. I uhvatili smo ono kao što Mario ima onaj detalj da uhvati zastavicu. Ovdje sam ja uhvatio život. Ovo su one puzzle-one slagalice. Ništa ljudi, to je to, prešli smo prvu stazu. Znači gledamo se i čujemo sutra.